Ja sam Boris. A prezime? Vukušić. Moj Boki. Javljam ti se iz daleke budućnosti 2020. godine, koja će doći dok 3 put trepneš. Nisi više mali, sada si veliki, veliki čovek i sve ti je na dohvat ruke. – 2020. je jako čudna godina. Svi se plaše i svuda nose maske. Moram da te razočaram, nikad nisi postao vozač kamiona, ali si postao umetnik. Ne takav umetnik, ovakav umetnik. Sada našli smo si, sada nema više skrivanja. Sada uspeli smo, vrati, nemoj da I ti svim srcem krivo i dušom si u svojoj umetnosti. Ali neki nepoznati ljudi ne razumeju to i pišu užasne stvari o tebi. Ali nemoj to da im uzmeš za zlo. I zapamti da jedini i pravi odgovor na mržnju je ljubav. I u 2020. ćeš imati i kucu. Jako svojeglavu. Baš kao ti. Neće te držati mesto. Stalno ćeš se seliti i stalno ćeš se menjati. Imaćeš 100 naličja, ali ćeš u duši uvek ostati isti. Malo ćeš se drugačije oblačiti. Imaćeš svoju modu i zbog te mode će te slikati za časopise. Treba da znaš da ništa ti u životu neće biti poklonjeno i za sve ćeš morati da se izboriš svojim rukama. I još jedna jako bitna stvar. U 2020. veliki deo života će ti biti u telefonu. Ali ne takvom telefonu, već malo drugačijem, koji ćeš nositi svuda sa sobom i na kome ćeš imati 100 čuda. Kao na primjer Instagram. Sad nema šanse da ti objasnim šta je to. I šta god se dešavalo oko tebe, ti ćeš uvek ostati to malo razigrano i radoznalo dete. I to će biti tvoja najveća pobeda. Volim te.